Videli smo primarijusa Aleksandra Adamovića na koji način da negujemo kožu. Ja bih se tu priključio, kako kaže ona poslovica, čistoća je pola zdravlja, tako je i ovde, znate, higijena je nešto što je ključna stvar u nezi kože. Samo, obično ćete čuti priče da ne treba se često kupati i prati, jedni i drugi. Međutim, nije tu problem koliko se neko puta kupa ili pere. To je problem šta je izabrao, čime da se kupa. Znači, zavisno od tipa kože, da li je koža više suva, manje suva, da li je masna, vi ćete izabrati određeni preparat. Oni koji imaju suvu kožu, oni će koristiti uljane kupke, kupke sa esencijalnim masnim kiselinama, već i kad se okupaju, na njima ostati jedan film, onako lepi, koji će popunjavati sve ono zašto je ta koža suva. A posle toga koristiti određene losione koji imaju sve one sastojke koji su neophodni tom rožastom sloju kože da ga popune i da ga održe onakim kakav mi želimo da budemo. Svi želimo da budemo lepi, to je ključno. Ja obično kažem, treba to podeliti malo te preparate za negu uopšte. Znate, imate preparate koji dolaze iz prirode, imate sad na tržištu više tih kompanija čiji su preparati bazirani na banjskim vodama. Znate, pa onda se misli da je to nešto sasvim, znate, banjske vode, ako su dobro izučene, onda se zna šta one sve mogu da rade. One uglavnom deluju umirujuće. I ako ih lepo, one budu spakovane u neke kozmetičke preparate, vi ćete onda imati to što daje banjska voda, plus druge neke stvari koje je dala nauka, pa ćete imati jedan sinergizam zajedno. A možete imati i one preparate koji nemaju tih banjskih voda, nego su zasnovani na, u smislu, kreme sa kolagenom, da bi obnovili kolagen, kreme sa hijaluronom, koje hijaluron je opet higroskopano, vuče vodu u sebe, pa onda kad to namažete imat ćete jednu bolju teksturu kože, jer će doći ne do otoka, nego će taj hijaluron povući vodu i onda će malo ta koža da se zategne, onda ćete imati jedan, nećete imati bore kod nekoga koji je imao, ili će one biti mnogo manje, jer ste koristili tako. Znači, te, ja kad kažem, nisu sve kreme sa ovim samo ili samo sa onim, postoji tu čitav niz varijanti, jer ne bi, ili bi svi onda pravili isto, svaki je našao formulu, gde čega, koliko treba staviti da bi to bilo idealno za određenu kožu. Ali mislim da nije dobro da neko koristi tako što pije s komšinicom kafu, pa ona koristi to, pa da koristim i ja. Nego mislim ipak da treba stručno lice da to pogleda, da odredi tip kože i da se kaže toj koži nedostaje to i to, treba koristiti takve i takve preparate.